Zovem se Saša Pešić, dolazim iz Niša, imam 58 godina. Ja do sad nisam pevao pred ovako velikom publikom, pred ovako širokim auditorijumom, tako da, ali dobro. Je li ovo prvi nastup na TV? Prvi mi je nastup na TV-u i nadam se da će možda, ako bude sljedeći put, biti bolje. A što ste niste ranije odvažili na ovakav korak? Ne znam, ja na to pitanje nemam odgovora i ne znam da odgovorim to pitanje. Zašto nisam, a mogu sam, možda bi bilo mnogo lakše kad sam bio mlađi, možda bi bilo i treme manje. A ovako, kad uzmete mikrofon sa 58 godina prvi put u ruke, ne ide to baš tako lako. Ja se kajete što niste taj muzički put krenuli od negde 20. godine, kako mnogi pevači kreću, pa bi možda imali veću muzičku karijeru? Pa da li se kajem sad to pitanje, mislim, sigurno se kajem, ali ne toliko, u nekoj tolikoj meri da ipak imao sam neki život iza sebe s kojim sam zadovoljan i tako da. Na što ste najponosniji u životu? Pa najponosniji sam na to što sam zajedno sa porodicom, što su deca i žena pored mene, živim sa majkom, što imam grup prijatelja bliskih s kojima se družim i to mi je najvažnije u ovom trenutku. Zapevajte! Ranije dok ste nastupali, napisali ste u prijavi da ste pevali za prijatelje na nekim manjim. Pevao sam za prijatelje na slavama, na nekim rođendanima, ali to su bile kućne, znači varijante, što kaže Mare, salonsko pevanje. U nekom poznatom okruženju, pa možda je zato bilo treme. U poznatom, pa onda nisam toliko imao tremu, to su sve bili ljudi oko mene koji su me znali, i ja njih naravno, ali ovo je sada prvi put da sam ovako pričao. Za bilo što u životu, nikad nije kasno ako imate dovoljno želje i volje.